Na Adi Cigali na Makiškoj strani počinje tradicionalna manifestacija 6. Beogradski Dragon Boat Festival. Probudi zmaj u sebi, okupiće srednjoškolci i studente iz regiona. Nataša, da vidimo, stigla si na Adu, da li su pripreme u toku, kako teku pripreme? Ovako počinjemo naše uključenje. Zmajev čamac, neće mi niko zameriti ni gledoci ako kažem da je ovo za ekipu jutarnjeg programa najlepše uključenje ovoga jutra. Da, pripreme su počele. Evo mene u čamcu sa gostima iz Republike Srpske, ali tu je i moja sagovornica Ana Duduković, generalni sekretar Saveza. Dobrodošli u jutarnji program. Kako će sve to izgledati danas na Adi Cigali od 10 sati? Tako, evo, festival počinje u 10 časova. Imamo 12 klubskih ekipa. Ove godine, kao što ste rekli, imamo i naše goste iz Banja Luke, iz Republike Srpske. Takođe, takmičiće se i studentski timovi, srednjoškolski timovi. Veoma zanimljiv program. Trke će se odvijati u ovim zmajevim čamcima koji su, kao što vidite, bogato ukrašeni glavom zmaja na distanci od 250 metara. A takođe imaćemo i jednu onako malo zahtevniju trku za klubske ekipe na 1200 metara. Ana, evo, spomenuli ste da ćete i pored svega poštovati epidemijske mere. Tako je, to i jeste najbitnije na ovom festivalu. Vesla i čamci će se dezinfikovati posle svake upotrebe. Svi učesnici festivala su dobili koje mere moraju da poštuju na ovom festivalu. Takođe, nećemo imati tradicionalnu dodelu medalja, da se ne bi mešali timovi. Uručit ćemo samo kapitenima ekipe na poslužavniku medalje da bi mogli u okviru svoje ekipe da ih podele. Ali eto, opet nam je drago da smo ipak uspeli uz poštovanje svih tih epidemioloških mera i ovu aktualnu situaciju da organizujemo ovako nešto takmičenje, jer ipak smo na polju, na otvorenom i ovo je eto sport koji bih ja inače i preporučila svima, pogotovo u ovim sada uslovima, jer je na polju, na otvorenom smo, možemo da držimo distancu i ja mislim da eto možemo da budemo bezbedni. To sam htjela da te pitam, 6. po redu festival, od tada koliko ste novih učesnika dobili zahvaljujući ovom sportu? Pa imamo dosta novih učesnika. Evo ja moram da kažem, kada smo krenuli, pošto je Savez osnovan 2013. godine, mi smo ovde na Adi Cigali imali samo jedan klub. Sada ovde na jezeru već imamo tri kluba, četvrti imamo u Čukaričkom Rukavcu, imamo i u drugim gradovima u Srbiji, tako da eto, širimo se i Dragon Boat zajednica ima sve više poklonika. Dobro, ja vam želim da lepo provedete dan danas ovde na Adi Cigali. Naravno i mi ćemo ostati malo sa vama. Kao što smo već rekli, danas na Adi Cigali niz zanimljivih sportskih manifestacija. Jedriličarski savez Beograda danas će na Adi promovisati jedrenje za osnovce od 7 do 11 godina. Kako su nam rekli, jedrenje nije samo sport, već i veština koju mališani mogu da upoznaju od 12 sati kod sudijskog tornja. I ovo uključenje ćemo završiti rečima svih organizatora svih manifestacija danas na Adi, a to je: poštujte tri osnovna pravila, pokažite šta znate, nikada ne odustajte i budite sportista. Bojana, toliko za sada za ovo javljanje. Divno će biti danas na Adi. Hvala, Nataša, i na ovom javljanju.